Iako je prvi gol u finalnoj utakmici postigla ekipa kaznene ekspedicije iz Bošnjana, situacija se do kraja prilično izmenila u korist gostiju i turnir u malom futbolu Fair Play Bošnjane 2008 završen je pobedom ekipe Delije Derbi iz Ćuprije rezultatom 7:5. Pehar za osvojeno drugo mesto u konkurenciji seniora pripao je domaćoj ekipi kaznena ekspedicija, a treće mesto osvojila je ekipa Sjaj Srbije iz Paraćina. Pobednik turnira u konkurenciji Bionira je ekipa Duki, a u konkurenciji veterana Jelen, obe ekipe iz Bošnjana. Najbolji strelac je igrač ekipe Žuka Miloš Vukmanović, najbolji golman ekipe kaznena ekspedicija Oliver Adamović, a najbolji igrač turnira je igrač pobedničke ekipe Delija Derbi iz Ćuprije Petar Nikolić. Kvalitet organizacije i futbola koji se mogao videti ovog leta u Bošnjanu, savezni sudija Goran Janković ocenio je pozitivno. U opštini Paraćin najviše ekipa ima na ovom turniru, ali trebalo bi da bude još više zato što je kvalitet baš odličan. Učešće na ovom turniru uzele su 23 seniorske ekipe, 8 ekipa veterana i 10 ekipa pionira, a njihov broj zapravo čini turnir u Bošnjanu jednom od najvećih i najposećenijih sportskih manifestacija. Turnir u Bošnjanu se organizuje već 6 godina za redom, a u organizacionom odboru očekuju da tako bude i u buduće. Bošnjana je u tih par meseci živi punim plućima, sportskim životom, da je sva omladina, pa čak i stariji ljudi, da im je to preokupacija i da je ovo mesto okupljanja svake večeri. Meštani Bošnjana i ostalih sela Paraćinske opštine dolaze na fudbalske utakmice iz više razloga, kombinujući sport i zabavu. Ja zaista nemam reći da izaberem koliko je to lepo organizovano. Ja ipak mislim da nije izneverena tradicija poslednjih 5 godina, što je bio turnir ovde. Što se tiče fair playa i fudbalske igre, to je za svaku pohvalu. I zaista nemam reći. Ja sam ovde kao svako veče prisutna. Ja sam imao svoje obave i posao, ali žurim da poredim i da izađem ovde i puno sa zadovoljstvom i presrećna sam što svi organizatori ovo organizovali za naše selo, da bude skup za našu decu i da bude uvek ovako lepo i godinama da traje. Mnogi izlaze tako da bi se družili, tu pričamo, onda se to svi skupimo i onda bude super stvar. Šta to privlači devojke da gledaju u turniru u malom futbolu? Futbaleri, naravno futbaleri. Jel ima neki zgodan futbaler ovde? Ne, jedan ima mnogo. Lokalna samouprava je proteklih nekoliko godina ulagala u izgradnju i opremanje terena u svim seoskim i gradskim mesnim zajednicama gde je bilo zahteva i gde je bilo moguće. Sportski klubovi, zahvaljujući pomoći koju će dobijati i nadalje, sve bolje funkcionišu. Broj učesnika i posetilac turnira koji se ovog leta organizuju u gradu i u selima opravdava napore opštine Paraćin da svojim žiteljima pruži više mogućnosti i bolje uslove za bavljanje sportom, ali i povod da se jednostavno okupe i druže. Okupljanje ljudi jeste svrha izgradnje sportskih terena, organizacije ovakvih događaja na kojima se ljudi, dakle, druže, bave sportom. Kod toga će opština Paraćin nadalje ulagati sredstva u opremanje i izgradnju sportskih terena, kako otvorenog, tako i zatvorenog tipa, ali i u pomaganje sportskim klubovima i organizaciju ovakve manifestacije. Na terenima se, osim starijih, okupljaju i naši najmlađi sugrađani, a to jeste jedan od osnovnih ciljeva lokalne samouprave da obezbedi deci siguran i bezbedan život.